A pošto smo mi uživali i u plesu i u pevanju, sada je red na jednu glumačku tačku, tačnije Anja Radojčić. Dobro večer. Ja samo da vam ispričam šta mi se desilo. Mama mi je dala 10 miliona dinara. I ja sva srećna, otišla sam u prodavnicu jer sam znala da za toliko para mogu da kupim čak 2 kutije mog omiljenog keksa. Požurila sam u prodavnicu gde me je dočekala namrgođena prodavačica. Šta ti sad hoćeš? Pa, ja bih htjela keks. Može, ali ako imaš čak 9 miliona dinara. Evo, pa ja imam 10 miliona dinara. Onda ne može, nemam ja da ti vratim. Idi negdje u sitni pa se vrati. Dobro, šta ću ja? Otišla, usitnula moje milione i vratila se nazad u prodavnicu. Već sam osjetila divan ukus mog omiljenog keksa, zato sam požurila i s vrata pitala: mogu li sada da dobijem keks? Nemaš ti dovoljno para? Kako nemam? Evo, 9 miliona. Pa sada je keks 20 miliona. 20? A mogu li ja da dobijem barem pola keksa? Ne može, ni mrvica. I onda sam se probudila. Shvatila da je ovo bio samo san. Da se nisam rodila 90. godine, kada su se cene iz minuta u minut promenjivale, nego tek 2002. godine. Ovako, ono što ja znam jeste da si ti rekla da ćeš u sledećem serijalu Prvog srpskog talenta da se prijaviš, ali da plešeš. Šta ti misliš, šta ti bolje ide, gluma ili ples? Pa mislim da mi podjednako leži sve. Ja sam videla ti gluma ide super, ali ni u ples ne sumnjam, tako da hvala ti. Ti se slobodno vrati na svoje mesto i molim vas jedan aplauz.